Izvor, gde sve nastaje, gde se sve rađa, gde je sve onako kako očekujete, gde je lepota najčistija, i zdravlje najsnažnije. Srbija je zemlja na izvoru. Na izvoru lepote i zdravlja. Srbija je i na istoku i na zapadu. I zato, kojim god putem da krenete kroz Evropu, lako ćete stići do Srbije. A jednom, kada ste ovde, gde god da se zateknete, lepota je oko vas. I ne samo lepota, upravo tu skriveno je blago. Lekovita voda. Srbija leži na 1000 podzemnih jezera termomineralnih voda. Na severu i na jugu, u ravnicama, planinama. Voda teče i nosi zdravlje. Iz te vode rodila se tradicija banja. Tradicija duga 2000 godina. Banjske oaze zdravlja. Sa licem i duhom klasične evropske banjske arhitekture. Skriveni dragulji milenijumske tradicije čekaju vas. A u njima ruke i lica prijateljstva i brige. I ljudi koji su tu za druge ljude, za vas, i čekaju vas sa vekovnim iskustvom. Uz tradicionalne tretmane, uz moderne tretmane, savremenu opremu. A vi ste tu da izaberete. Da se prepustite. I da očuvate gibkost, snagu, zdrav puls, snažne otkucaje. Na izvoru zdravlje i lepota su jedno. Uz tretmane koje dobro znate i tretmane za koje ste možda samo čuli. Za blistav ten, za opuštanje, za lepotu koju nosi to opuštanje, za uživanje. I za još uživanja i opuštanja. Pa čak i kada ste tu zbog posla. A kada se sasvim opustite i kada se osvrnete oko sebe, vidjet ćete drevne manastire. Vidjet ćete stare gradove,
tragove postojanja, simbole tradicije, temelje svega što vidite i doživljavate i prizore koji će vam oduzeti dah i mesta na kojima ćete ga povratiti, uz vazduh koji kao retko gde čisti misli, opija dušu i osvežava. I dok udišete, voda i dalje teče u rekama, jezerima, na izvorima. Voda tako zdrava, tako sveža i tako čista. Izvor, gde sve nastaje, gde je lepota najčistija, gde je zdravlje najsnažnije. Srbija. Izvor lepote i zdravlja.